Ćao svima. Ćao. Moju mamu verovatno već svi znate. Ona i ja smo bile, vi naravno po naslovu već vidite o čemu ću se raditi u ovom videu, tako da samim tim možete da vidite da je tema današnjeg videa nasilje nad ženama. Mama i ja smo bile podstaknute nekim događajima koji su se dešavali u skorije vreme, pre svega jedna devojčica koja je nestala početkom septembra. Mislim da je iz Arilja devojčica, ne, tako? Ne, nije iz Svilanjca i... Zašto je pojašao se svi? Pa, nije. I na svu sreću pronađene. Da, uglavnom, kako se ovo u posljednje vreme zaista svašta nešto se dešava i ubistvo i nestanak pevačice, to je ubistvo i samim tim što još uvek nije razrešnjeno, rasvetljeno ubistvo, kako se desilo i tako dalje. U svakom slučaju, razni neki događaj iz skorašnje prošlosti su nas inspirisali da snimimo ovaj video. Također ćemo snimiti i drugi deo koji će 99% ići sutra, ako ne onda svakako jedan od narednih dana, gde ćemo pričati o jednom od načina da se odbranite od nasilnika i nasilja. Svakako to je jačanje ličnosti. Ako jačate samopouzdanje i samopoštovanje, vi na taj način sebe izmeštate dobrim delom iz situacije da pristanete da budete žrtva nasilja. Vi možete biti žrtva nasilja, može vam se to dogoditi, ali vi imate pravo da se pobunite, a pobunit ćete se onda ako imate samopoštovanje i ako imate samopouzdanje. Dobro, ima tu još i drugih faktora, ali eto, ovo su neka dva osnovna faktora koji treba da vas ojačaju, da ne dozvolite sebi da ostanete u nekoj nasilnoj situaciji. Tako je, i to će biti tema videa broj 2. Danas pričamo konkretno o nasilju nad ženama, nekim statističkim podacima, svačemu nešto što smo pronašli, što na internetu, što je to neka naša iskustva, ako ne naša, onda iz neke okoline, naravno ništa, nikoga nemamo nameru da imenujemo i tako dalje, logično. U svakom slučaju, šta sam još htjela da kažem? Da, htjela sam da, znam, moja mama ne voli kad ja ovo radim, ali ja ovo moram da kažem. Postoje dve stvari koje ja moram sada odmah da na početku obelodanim, razjasnim, kako god je znam da će biti pitanje u komentarima. Prva stvar, snimam sa svojom kamerom, zato što mi je telefon, ukoliko me pratite na mom Facebook profilu privatno, mislim nije privatno, prihvatam sve vas, onda znate da mi je telefon pukao, taman dok sam snimala video mi je pao sa kutija i razbio se, tako da moram da snimam sa kamerom, to znam da će biti pitanje broj 1 u komentarima, jer obično ne snimam sa njom. I druga stvar, ja sam bolesna, imam temperaturu trenutno, i to ne kažem da bi se žalila niti bilo šta, nego također pretpostavljam da će biti komentara na tu temu, zato što sam jako bleda, upravo sebe gledam i u viewfinderu i u ogledalu, i jako sam bleda, koliko god sam stavila bronzera, ja sam toliko ispijena od te temperature već 2 dana da bukvalno... Zato sam i stavila crveni karmin da me malo oživi. U svakom slučaju to je to, to su dve stvari koje sam htjela da razjasnim na početku videa, zato što znam da bi suprotno bilo sigurno. I sada se dešava već poznata situacija da kada ja nešto snimam sa Emilijom, ona jednostavno ne može, ja znam da ima oni koji ne vole životinje, ali prosto ne možemo nigde da izolujemo dok mi ovde pričamo. Ajde, molim te, znači tema je veoma, ništa, ja ću je staviti u krilo, nema druge. To je jedini način da se ona smiri i da možemo da razgovaramo kako treba. Prvo, ono što je osnovno o čemu treba da se priča kada je nasilje u pitanju, šta uopšte znači reč nasilje? Postoje više vrsta nasilja, pre svega. Da, ali šta znači sama reč nasilje? Sama reč nasilje znači da neko nešto vama radi... Protiv vaše volje. Protiv vaše volje. Vidite kakav sam u tandem. Da. Drugo, postoje više vrsta nasilja. Imate fizičko nasilje, psihičko nasilje, emotivno nasilje, nasilje na poslu. To je sad jedan novi termin, mobbing. Imate razne vrste nasilja, ali u svakom slučaju nasilje kao nasilje nije pojava i nije situacija na koju vi treba da pristanete. Ja sam čitala da, mislim, to ste većinom svi vi već mogli i da vidite, da je u prošloj godini, znači u 2015. godini, ubijeno je 32 žene. 32 žene. A od početka ove godine 18. Da. Što bi ispalo ako smo sedeli u 9. mesecu, da je to 2 žene mesečno. Da. Mi kada smo spremali ovo, ti pričaš nešto nastavljamo. Pa dobro, gledala si nešto ti, gledala sam nešto ja i uopšte pratili smo ovu temu već, eto, kažemo ono... Dugo smo mi razmišljali da snijemo ovaj video i eto, napokon se, sve su se kockice složile, u svakom slučaju to je nebitno da nastavimo, bitna je tema, ozbiljna. Da. E sad, kako se, kako uopšte, gde se to nasilje odvija? Pa maj, sviš što te prekidaš, što ideš u šljušku? Pa zato što mi duva ovde u facu i prekida me i duva tamo njima u facu.
kako vi možete da reagujete kada je nasilje u pitanju? Vi možete da se borite da budete agresivni, možete da se ne borite da budete pasivni i možete da radite nešto što se zove asertivno ponašanje, a to asertivno ponašanje, pojam asertivno, nema neku adekvatnu reč u srpskom jeziku, inače ja nju upotrebila. Asertivno ponašanje znači da na jedan ljubazan, kulturan i fin način vi odgovarate, ali da pritom štitite svoju ličnost i ne dozvoljavate da se prelaze neke granice. E sad, to je praktički sredina između biti nasilan i dozvoliti da te gaze. To je tačno asertivno i neko između ponašanja koje je slatka sredina. Da. E sad, zašto žene ostaju u nas, u porodicama? Da. I šta statistika kaže? Da uglavnom nasilje nad ženama vrše partneri, bivši muževi i u velikom broju slučajeva sinovi. Molim vas, gajite dete da bi vas ono sutra maltretiralo. To je poražavajuća stvar. To je baš, to je, ja mislim, najgora stvar. To je stvarno poražavajuća stvar. Zašto žene trpe? Trpe žene zato što nemaju gde. Zato što misle da će biti bolje. Zato što su naivne i veruju onome što im muškarac priča. Zato što se boje da će ih osuditi okolina, da će ih osuditi porodica, da će ih osuditi prijatelji. Zato što imaju problema ekonomske prirode, pa ne mogu same da izađu. Sad da kažem, nisu ekonomski nezavisne pre svega. Jer ja kontam čim je žena ekonomski nezavisna u odnosu na svog partnera, muškarca, mislim da je ipak na neki način lakše da izađe svega toga. Čim si ti zavistan od nekoga, gde ćeš, kod koga ćeš, kako ćeš, odmah tu jedna stavka koja ti je teža, koja ti otežava u stvari da izađeš iz svega toga. Ja imala sam priliku nedavno da u nekom bližem svom okruženju, radi se o ljudima iz ulice, nije bitno da li je Zemun, da li je tamo Deč, ne bi sad da preciziram, gde sam jedan dan prolazila ulicom i čujem ženu koja vrišti. Ja sad, znaš, ne znam ono u prvi mah šta se tu sad dešava, žena vrišti, dete vrišti, sad ja dođem kući i pitam određene osobe, ljudi, mislim, šta ona žena vrišti, šta se dešava? Pokažu, pa on ju malo, pa bije. I sad pazite taj komšiluk, gde niko ne reaguje. Pa ovo je Srbija, šta im briga? Niko, to je valjda taj naš balkanski folklor, da se to podrazumeva. Strašno, to je stvarno, to je... I ja vidim tu ženu, vozi malo dete, posle par dana, vozi malo dete, jadna, sva je onako utučena, niti da joj priđem, niti da joj kažem nešto, niti da... I onda dođem u situaciju pre takođe nekoliko dana da sam nešto trebala da pitam njenog muža poslovno. Ja vidim čoveka iz kog isijava mrak. Vi ne možete da shvatite. Čovek u koga je oreol mraka. Ja sam se stresla. Bože, šta ta žena radi s tim čovjekom? Znači, vi njega ne poznaje čovjeka. Nikad s njim pričala nisam. Vidite, iz njega izbija mrak, crnilo jedno. Ja se sva stresla, sad se naježim, da bi na svu sreću, sreću u nesreći, pre dan, dva, čula da je ta žena, da ju je otac odveo. I Bogu hvala da je porodica stala, da, bila je policija pre toga intervenisala i verovatno je to bila nekakva umor koja je prevršila i roditelj, otac je bio i odveo. Dakle, žene, devojke, ćerko, prijateljice, jednostavno, vi ste došle na ovu planetu da uživate. Vi imate pravo da radite što vi želite, vi imate pravo da se bavite čime vi želite. Vi imate pravo da nekog volite i da ga sutra ne volite. Imate pravo da se razvedete. Čak i u nekim, da kažem, redovnim situacijama gde vas niko ne maltretira, gde vas niko ne ugrožava, gde vas niko ne ugnjetava. Znači imate pravo. A kamoli ako nasilje je sve ono što vam neko radi mimo vaše volje. Da. Kako ćete odabrati partnera? Ako ste vi sa tim partnerom srećni,
To je jedan jedini, kako bih rekla, kriterij, jedan od važnih kriterija. Ako ste vi sa njim srećni, ako on vas čini srećnim, vi ostajete sa njim. Ako on vas ne čini srećnom, pa šta ćete vi sa njim? Vi nemate nikakvu potrebu da budete s takvom osobom. Ako je ta osoba ljubomorna. Mnoge devojke misle, jao, on je ljubomoran, jao, ja ne smem od njega, jao. I sada u očima nas drugih žena, mi bi trebali da budemo strahovito pogođene što naši muževi, naši partneri ne brinu tako o nama, nisu ljubomorni. Pa to je problem što devojke misle kada je muškarac ljubomoran da je njemu stvari stalo, a to je zbog toga što on na taj način to prezentuje. On svoje nasilje prezentuje kroz to da, kroz ljubomoru, a onda ljubomoru objašnjava time što je njemu za Boga stalo. A u stvari u pozadini svega je kontrola. Control freak. On želi da vas kontroliše tako što će biti ljubomoran, tako što će vas odvojiti od vaših prijateljica, tako što će vas trovati protiv vaše familije, tako što će vam govoriti kako vaš posao uopšte vama nije potreban, on dovoljno zarađuje, zašto biste vi radili, šta će vama karijera, bolje da vi gledate decu. Ne, poštujem i one koje tako odluče, ali koje su zajedno sa suprugom tako odlučile i sa partnerom. A kada on vama nameće tako, da je vaše mesto, da vi budete tu u kući, da ovo, da ono. Ja sam kao devojka, pošto sam završavala dizajn i sad se meni dopadao jedan dečko koji je bio par godina stariji od mene i koji je već bio slikar u najavi. I to je meni tako imponovalo, Bože, on je slikar, kako on slika, jao, kako je to divno, kako je to lepo, eto, pa stvarno fantastično. I onda on meni jedan dan kaže ovako, kaže, pa znaš, ti si trebala da završiš sa nastavom do 1:15. Da? Pa? Pa kao, ali ti si stigla u 1:30. 1:25. I ja kažem, pa šta? Pa znaš li ti da sam ja gledao i da je tebi potrebno 7 minuta od škole do kuće? Šta kažeš? 7 minuta od škole do kuće. Izvini, samo nije smiješno, ali... I ti si meni štopovao vreme. E sad, lepo da se mi razićemo. Pre nego što smo uopšte krenuli u bilo kakvu priču, ti ćeš meni da štopuš vreme. Dakle, muškarac želi da vas kontroliše. Jer kad ste odvojeni od škole, od prijateljica, od bilo koga drugog, onda ste vi u njegovoj šaci i onda on s vama lakše može da manipuliše i da svoje frustracije ovakve ili onakve leči na vama. Ja kad sam se udavala, sad ja ovo malo privatizujem, prva stvar koju sam rekla svom suprugu bila je, ne jede meso, ali ću ti meso spremati. Dakle, jesmo to raščistili? Kaže, jesmo. Ideš na pecanje, donosiš ribu, ja s tim nemam ništa, jesmo raščistili. To je prva stavka, jesmo. Druga stavka, moja veroispovest, ja mogu da rešim da ću sutra da budem, šta sam imam tela da budem? Ma jevrej, ne. Ma ne. Amiš. Amiš, da. To, ja, to si se zezala. Pa da. Dobro, ne, šta, hoću da budem amiš. I ti sad ne možeš meni da kažeš, to ne dolazi u obzir. Mislim, ništa se ne šalim, nemam ništa protiv. Pa dobro, šta, nemam ništa protiv nijednih i drugih, čim sam to ja radila za primet. Ja mi ja vezi, sam se toga. Ovo, treća, kaže, u redu. Treća stvar, koja je jedna od ključnih stvari za mog oca, majku, brata, prijatelje, rođake, tačno tim redom, ne smeš da kažeš ništa. Ja mogu da ih, da kažem da su ovakvi, da su onakvi, da ništa ne valjaju. Sutra da ih hvalim, ali ti nemaš pravo meni da kažeš ništa. A ja za tvog oca, majku, brata, prijatelje, rođake, takođe ništa ružno neću reći. Dakle, to su neke stvari koje po meni, takođe izbor zanimanja, koje su vaš domen, domen vaše ličnosti. Vi se niste rodili, vi se niste stvorili. Moja ćerka se nije rodila da bi ona ispunjavala moje frustracije i moje želje da ja sad želim da ti budeš nuklearni fizičar. A ti nisi za to. Dakle, nasilje bi bilo da ja sada tebe forsiram, ti moraš to i to. Svako od vas došao je na ovu planetu da živi svoj život kako smatra da treba, kako smatra da može i da pritom druge ljude ne ugrožava. E sad, ako ste već došli u situaciju
da vas neko ugrožava, da vas neko maltretira, da vam neko ugrožava bilo koju od vrsta sloboda, postoje institucije kojima možete da se obratite, postoji sigurna kuća. Pre 20 i nešto godina gospođa Vesna Stanojević je osnivač te sigurne kuće i ona je bila u Gornjem Milanovcu, tad sam je radila na radiju Dečje novine i imala sam emisiju, znači pre 20 i nešto godina, koja je bila vezana za nasilje nad ženama i to je tek bio početak da se uopšte o tome priča. Sigurna kuća i danas, nažalost, postoji. Mislim, nažalost, što ima potrebe, ali na sreću da. Što eto, žene imaju gde da se sklone. Kažu da je u sigurnim kućama bilo oko 1000 žena u protekloj godini. 1000 žena! E to nisam znači. A da je, ja mislim, a sad nemojte me držati tačno za da li ću podatak omašiti za neku brojku tamo ili vamo, da je oko 300 dece sklonjeno iz porodica, u hraniteljske porodice, zato što je bilo tako nasilje da više nije se znao šta da se radi. Dakle, vi imate sigurnu kuću, prvo imate svoje prijatelje. Vi morate sa nekim da porazgovarate, a kada sa nekim porazgovarate, vi sve vidite iz jedne vizure. Vaš prijatelj, vaš otac, vaša majka, vaša familija, oni to vidi iz nekog drugog ugla. Znate, vi od šume ne vidite drvo, a od drveta ne vidite šumu. Neke stvari koje su očigledne vama nisu očigledne. Prvo, morate sa nekim da porazgovarate. Onda morate da osvestite da ste vi u situaciji nasilja. Nakon toga, morate da kažete sebi, ne, ja vredim. Ja vredim iako znam, iako ne znam, iako sam školovana, iako nisam školovana, iako sam sposobna, iako sam nesposobna, iako sam ružna, iako sam glupa, iako sam lepa. Da se razume, ružnih nema, nego pojedini to tako misle o sebi. Dakle, vi u svakoj varijanti vredite. Vi niste ničija roba, vi niste ničiji poligon za lečenje bolesnih kompleksa i za lečenje neke psihopatologije. Dakle, osvestite to. I vi iz te situacije morate da izađete, bolje neće biti, ne postoji bolje, nema. Jel se sjećaš izvješće, prekidam da ne bih zaboravila da smo pročitala na internetu podatak, to je tablet, da, nema veze. Da smo pročitala podatak da se u proseku, znači u odnosu muškarac žena, da se žena pre nego što ostavi napokon muškarca i taj napusti taj bolestan odnos, žena se vraća njemu između 7-11 puta. Da. Ja nisam mogla da verujem kad smo to pročitala jučer. Da, tačno. Između 7-11 puta pre nego što napokon ona raskrsti i prekine. Da, ako raskrsti. Kaže da nešto procentualno mali broj žena možda prijavljuje to nasilje koje im se dešava. I znaš šta je još jako loša stvar? To čujemo svakoga dana, 1000 puta dnevno, da žene ostaju u braku gdje ima nasilje zbog dece. To je toliko jedno, ako mene pitaš, glupost. Blago rečeno. Da, mislim da je to na neki način jedna samoživa vrsta razmišljanja. Niko ne ostaje u braku zbog dece, da se mi razumije. To može biti samo neki izgovor. To je izgovor. Možda neko misli da je to zbog dece, ali nije to zbog dece. Kako dete to može biti bolje u braku u kojem se vi bijete, svađate, čupate i terate ne znam nija gde, ono, psujete se, nego jednostavno da bude sam sa tobom ako hoćeš povremeno da, mislim, ako hoće povremeno da viđe oca, da vekom lepa kuća, mislim, i to je to. Još ne daj Boža. Da, i također smo čitale, kad sam već kod toga, da je statistički, u najvećem broju slučajeva kada žena napokon prekine, to bude tek onda kada njegovo nasilje pređe i na decu. Da. Tako je. I tek se onda ona osvesta u fazonu kad vide da je zaista to prešlo ili ne daj Boža na druge ukućane. Ja se izvinjam, čuje se tablicama, ne znam gde je. Ispod ja sam ostavila tablet, ajde nek zamere meni, nek ne zamere tebi sada. Danas smo došli do 20.000 subscribera, bih želela ovako javno da se zahvalim. Bože, pogledaj ovo. Čekaj, stari. Pogledaj mene u odnosu na tebe. Pogledaj na svetlo, bre, tamo dole. Da. Da, strašno. Dakle, u svakom slučaju bolje biti neće. Muškarci su skloni, mislim, sada pričamo uglavnom o nasilju muškaraca nad ženama i nad decom. Muškarci su skloni da obećavaju i onda žene onako naivno poveruju zato što žele da veruju, ne zato što je to stvarno tako. One tako žele da veruju da će to biti bolje. Neće biti bolje. Dakle, imate sigurne kuće, imate policiju, imate centar za socijalni rad. Ćemo ostaviti sve potrebne informacije i brojeve telefona dole u opisu videa da možete da pogledate. Imate besplatnu pravnu pomoć. Da, sad se seti, kada mi je bila gost
Vesna Stanojević, kada mi je bila gost Vesna Stanojević, kada je bila emisija, znači kada pričam vam po sećanju od pre 20 godina, onda mi je ona rekla, recimo bilo je reči ne samo o nasilju nad ženom, nego o nasilju u porodici, nasilju nad decom, da je te godine, pre 20 godina, u jednom jedinom slučaju bilo oduzeto pravo na roditeljstvo od strane Centra za socijalni rad, kada je otac uhvatio dete, muško-žensko, ne znam, dete je u pitanju, za noge i tim, dva puta je bilo oduzeto, i tim detetom je udario o zid. Da li je dete preživjelo, da li nije, ja ne mogu sad to da se setim, čak mislim da jeste preživjelo, to je bio jedan slučaj oduzimanja prava na roditeljstvo. Molim. Da, a drugi slučaj, pre 22 godine, samo dva puta se to desilo. Ja se zvijem, vam zvoni telefon. Uma is calling, Uma is calling. Halo. Tako da, to je to, ona ima temperaturu, imala je noćas temperaturu, imala je večera, sad u 12 treba opet da popije lekove, tu sam joj dala nešto da pije, da vidimo da li možemo da preskočimo lekara, a ako ne, morat će sutra informirati, ako bude imala jutro temperaturu, morat će to biti. I tako. Dakle, to su bile dve situacije, u jednoj situaciji kada je otac detetom udarao o zid i druga situacija kada je majka, zamislite ovo, kada je majka grejala prostoriju u kojoj je ona, a decu je držala, pošto je ona tu primala posete, goste i šta je sve radila, ne, mislim, već da ne govorimo, a decu je držala u posebnoj sobi u kojoj nije grejala. E sad, to nije tako, da kažem, za oduzimanje, mada po meni i jeste, da jednom od te dece nisu otpali prsti. Šta? Od promrzlina, deca su izgubila prste od promrzlina. Promrzlina, bila su mala deca koja nisu se nešto kretala, nisu, razumeš, promrzla deci, promrzli prsti deci. Eto, dakle, mi smo područje na kome se dešavalo svašta. Od ratova, embarga, bombardovanja, ekonomske krize, gubljenja posla. Dakle, vi kada se okrenete i pogledate oko sebe, vi, mislim, ja ošte nisam neka mračna osoba, ali pogledate da su ljudi stvarno na ivici nerava i u takvim situacijama sva psihopatologija isplivala na površinu. Kako vi možete da se borite protiv toga? Tim, kako smo rekli, asertivnim ponašanjem. Šta znači asertivno ponašanje? Recimo, ako govorimo o nasilju verbalnom, verbalno nasilje u Srba, u Balkanaca, prosto, kako bih rekla, svakodnevna pojava. Kaže se da je svaka druga žena doživjela neku vrstu nasilja, a svaka treća žena je doživjela fizičko nasilje. Ako imamo ovdje dve ženske osobe, znači jedna od nas dve po statistici je doživjela neku vrstu nasilja. Mogu da vam kažem da ja jesam doživjela verbalno nasilje i protiv tog verbalnog nasilja se borim asertivnim ponašanjem. Šta znači sad to asertivno ponašanje? Recimo, neko vas je verbalno napao. A kad ovaj naš narod verbalno napada? Napadaju se žene i devojke gde nemate muškarca, gde nemate oca, gde nemate brata, gde nemate supruga, gde nema nikog gledajući sa strane ko bi vas mogao da zaštiti. I sad, za neke se kaže kako su stalno u konfliktu situacije. Ne, nije tačno. Postoje ljudi koji stvarno jesu konfliktne ličnosti, ali kod nas ste vi u konfliktnoj situaciji onda kada se branite, tako ljudi, je. Kada se branite, vi ste u konfliktnoj situaciji. Ako je vaše vaspitanje da vi budete ljubazni, fini, kulturni, dobri, da nema smisla da odgovorite starijim, da ćete zbog dobrosusjedskih odnosa mnogi stvari progutati, da ćete zbog familijarnih odnosa također mnogi stvari progutati i progledati kroz prste, ne ljudi, ne žene, ne. Vi imate pravo da kažete ne. Neko vam je verbalno naneo bol. Znate šta znači verbalni bol? Verbalni bol vam je kao i fizički bol. Sad zamislite vi, neko je došao verbalno da vas vređa i vi ćutite. A neko je došao i to vas boli, to vas strašno boli, to vas ponižava. I neko je došao onako iz čista mira na ulici i udario vam šamar. I šta vi radite? Se vi branite? Pa naravno da se branite. Kako se onda nećete braniti ako vas neko verbalno maltretira? Verbalno maltretiranje.
žena, dece, ostavlja strašne posljedice, ne za danas, nego i za sutra. I ako vas neko verbalno maltretira, vi ćete probati lepo i kulturno. I pazite, to je jedan izazov koji se vežba. Vi se niste rodili sa samopouzdanjem i samopoštovanjem. Vi se niste rodili verbalno jaki. Vi to kroz život postajete. Vi to morate da postanete ako želite da se odbranite, da odbranite svoj integritet, svoj život, svoju slobodu, da radite ono što vi želite. Neko vas je verbalno napao. Vi ste odgovorili lepo, kulturno. I onda, taj neko, ja ne znam zašto, pomisli da ste vi kreten, da ste vi idiot, da ste vi budala koja ćuti. Onda vas, znate, vi imate govor tela. Verbalni nasilnici također gledaju vaš govor tela. Ako vi delujete skrušeno i oni, jao, poligona, evo, znači odlično. Ali kada vi krenete kulturno, kada vi krenete lepo, kada vi krenete razložno, taj neko misli da ste glupi. Onda on nasrće dalje. Onda vi morate za jednu stepenicu da podignete vaš odbrambeni sistem, ne psovkama, ne ružnim rečima, ne nasiljem, jer šta agresivac očekuje od vas? On očekuje da i vi budete agresivni. Zašto? Pa on se hrani na tom terenu. Taman lepo ima s kim da se svađa. To je za njega prirodno stanje, prirodno okruženje. A kada vi na agresivca reagujete tako, tim asertivnim ponašanjem, vi to lepo, kulturno i tako dalje. Evo uzimo za primjer, na primjeru se to najbolje uči. E sad, ja se bojim da ću mi previše vremena oduzeti, ali evo samo još jednu stvar da kažem. Recimo, šta se dogodilo nama? Ja sve uopće da krenem od naših primjera. Krene Emilija da se farba i farba se po ko zna koji put u svom životu i kupi farbu od jedne poznate firme ovdje u Beogradu, ofarba se kao i svaki put, podloga ista kao i svaki put i njena kosa postane zelena. Da stvar bude gora, ona je sutradan trebala da ide na takmičenje za prvi glas Srbije. Zamislite vi te šok, njena kosa zelena. Zelena ako iz močvara da izašla kao ona trava da izgleda, kao alge na glavi. Da vam ne pričam šok koji sam ja preživjela i pretrpela zbog toga što je ona počela da histeriše, naravno, pa svako normalno mi tu pa u nesvest. I sad, to se dešavalo ujutro. Ja što najče, danas bi ja to znala da iznesem, ali tada nije otkud sam znala to da iznesem. Samo što danas ne bi toliko nevjela. I sad, šta sad da radimo? Šta ćemo sad? Ja lepo pozovem telefonom firmu i kažem, moja ćerka se ofarbala, sve o što sam vama sad ispričala, i oni kažu, znate šta, ona to nije dobro nešto odradila i sad da ne prepričavam sve, znači već sam vam rekla kako je bilo, objasnim ja njima da je ona to vrlo dobro odradila, ali kao, da, farba, prethodniku... da li je farba možda bila neispravna, da li ovo, da li ono. I rekao, vidite ovako, mislim, nije nam u cilju i nije u interesu da mi se sada oko toga posvađamo. Da li mi možemo da nađemo neko konstruktivno rješenje, pitam vas kao jedna zabrinuta majka. A ona mi kaže, pa znate, pa ne može, pa ovo, pa ono, pa dobro, ako nema nikakvih problema, ja bih vas molila, ako možete samo da me spojite sa direktorom, pa da pokušam sa njim da razgovaram. Sekretarica kaže, ja ne, znate, on je zauzet, za Boga, pa nema vremena da priča sa mnom. Pa dobro, ako ajde probajte vi, ako vama, molim vas, evo, kao žensko, kao majka, razumite me, probajte vi da nekako razgovarate sa direktorom, pa da ja razgovaram sa njim, ili vi da nađete neko rješenje. I onako usput ja njoj kažem kako sam ja na jednom ženskom forumu i kako sam ja na tom ženskom forumu koji broji milijone žena ispričala šta se desilo. I znate, reko sad, veoma je važno šta ćete vi meni odgovoriti, jer sad ove žene čekaju raspad situacije. I ona kaže, jo, dobro, dobro, kao, javit ću se ja vama, uzmem moj broj telefona, zove me žena za 15 minuta i kaže ovako, znate šta, mi imamo naš salon ovdje u Zemunu, pa neka ona dođe popodne, mi ćemo to njoj da sredimo i da uradimo. Reku, dobro, je ili mi se direktor javio? Ne mogu sad da vam tvrdim, može biti čak da se i direktor javio, ne znam, nebitno. Uglavnom, reku, da, direktor se javio, zašto znam? Reku, dobro, ajde sad ovako, mislim, a što ćemo, ja se šalila, ali to što sam se šalila, u šali, pola istine. Rekao, što ću mi sad da radim, vam se zove moj pretrpljeni strah, da li vi znate kako sam ja traumu doživjela zbog vaše farbe, zbog moje ćerke, zbog svega toga. I tu ja malo okrenem na šalu,
I, ovaj, i, oni, i direktor kaže, pa kako mi sad vama da nadomestimo taj pretrpljeni strah? Pa ja kažem, veća para, manja sramota. Mislim, šalili smo se, sve je to tako bilo u šali. I on kaže, pa dobro, da li može da ovaj, ovu celu situaciju da izgledi jedan poklon paket? Uho, rekao, odlično, taman ću vas nahvaliti na forumu. I tako je bilo. I vidite, znači, od onoga kada je ta žena pokušala mene da otkači, a nije bila njena krivica stvarno, oni, mislim, farbala se 1000 puta pre toga tom istom farbom. Nešto se tu dogodilo, šta se dogodilo podane? Suma sumare, znači, to vam je asertivno ponašanje. Kada vi na jedan lep, kulturan način date do znanja da bi tu mogla da radi i zaštita potrošača i tako. Pričam vam o nekom najbanalnijem nasilju. Nasilje je i onda kada neko ne želi da vas sasluša, kada neko ne želi da ispoštuje vas kao kupca, kao potrošača, kao onaj put u ovome za tvoje 18. rođendan. Znači, sve su to vidovi nasilja na koje vi ne trebate da pristajete. Zašto? Kroz život ćete doći u situaciju da ćete ovakvim asertivnim ponašanjem ratosiljati se svih ljudi koji ne podnose asertivne osobe. I vi ćete se tako, svih, velikog broja ljudi koji ne podnose takve osobe, jer ja znam da ljudi ne podnose ovakve osobe. Njima bi rađe bilo kada vas je neko izvarao za nešto, i to je nasilje, da ćutiš. Da ćutiš i da se povučeš. A kada bi se asertivno ponašanje prenijelo na neke šire mase, gde mi nekim kulturnim, ljubaznim razgovorom, kroz možda i neku šalu i nešto, pobunimo se i kažemo ne. Žene, vi imate pravo da kažete ne. Ćerko, imaš pravo da kažeš ne. I majici, i meni da kažeš ne. Jer, ne kažem da treba da budete egoisti i da živite samo za sebe i da ne pravite nikakve kompromise, nikakve žrtve, ni radi koga. Jednostavno, ne. Sve ono što se kosi sa vašim stavovima, sa vašim zdravljem, sa vašim psihičkim zdravljem, sa vašim izvorima koji su za vaš život važni, vi imate pravo da kažete ne. Kako reći ne? Kako se izboriti da budete jake, da budete čvrste? To je već nešto, to je jedna druga tema, ali eto, ako vas nisam ja udavila, celom ovom pričom i ako vas uopšte zanima šta mi mislimo o tome kako se izboriti, kako ojačati. Nije ovo nikakav afirmativni video, ajmo, sve je lepo, super smo, jake smo, idemo, sve će cveta, sve će biti super. Ne, to je jedan proces, to je jedan put koji se prolazi, koji je težak, koji je trnovit, gdje će neki ljudi reći, jao, što je ova žena teška, jao, što je njena ćerka teška. Ne, vi niste teški, vi znate šta hoćete, vi znate šta nećete, što je još važnije. Dakle, sve je to put, svako od vas može da prođe taj put, jer šta sam danas sam videla, kaže, nije uvek važno biti na pravom putu. Ako na tom putu sedite, neko će vas pregaziti. Dakle, ceo ovaj proces je jedan put gde vi gradite sebe, gde gradite vaše samopouzdanje i kažete ne bilo kojoj vrsti nasilja. Ne. I eto, to je to što se ovog videa tiče. Ja ne bih nešto specijalno dodavala, em zbog same dužine videa, em zbog toga što se zaista slažem sa svim što je mama rekla, ipak smo mi zajedno i proučavale ovu temu. Tako da eto, ukoliko vas zanima naše mišljenje na temu samopouzdanja, samopoštovanja, izgrade, istog i tako dalje, onda ćete pogledati sigurno i nastavak, to jest drugi deo ovog videa, koji će opet kažem najvjerovatnije ići sutra. I to je to, u suštini komentarišite, šerujte, u suštini mislim da je jako bitno da se podigne svest, ako ništa, bar među nama, Balkancima, jer ovo je stvarno katastrofa, kao što smo već pričali, ovdje zaista neke vrste nasilja, kao što je verbalne, se podrazumijevaju, prosto mislim, to je sve vama pričala, da ja sad ne dužim, u svakom slučaju, tako da mislim da, eto, što si krenula kad vidim, htjela sam da kažem da smo mi na ovim, da mi u Srbiji prednjačimo po nasilju u Evropi. Mi smo prvi, ne znam ko je prvi, ko je drugi, nebitno, ali dovoljno je samo reći da mi prednjačimo. A to nije za pohvalu, bolje bi bilo da prednjačimo u nečem drugom, u nečem lepom. Da. Uglavnom, to je to, mi vas pozdravljamo i vidimo se već sutra u novom videu. Ćao! Ćao! Ćao!